Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate GSI TV, najnovije vesti. Kao što već znate, već mesecima vlada virus Karambol-19, koji je obuhvatio ceo svet. Svaki dan sve je više preminulih, bolnice su prepune, uvede se nove mere kako bi sprečilo ovu zarazu. Suočili smo se sa ozbiljnim neprijateljem i ne znamo kako će se sve ovo završiti. Saobraćajne nesreće su postale svakodnevica. Od februara meseca u našoj zemlji zabeleženo je preko 20.000 ovakvih slučajeva. Navodno, prva saobraćajna nesreća desila se u jednom kineskom gradu, nakon čega se virus Karambol-19 proširio po celom svetu. Zaraženi su počeli da se udaraju kolima, kamionima, biciklisti gaze pešake, motoristi bicikliste, kompletan saobraćaj je u kolapsu. Zbog novonastale situacije, sećate se, skraćivali smo radno vreme, uveden je policijski čas, automobili nisu smeli da se voze od 17 časova pa do 5 ujutru. A kasnije je krizni štab doneo odluku da se vikendom ne smiju voziti automobili tokom cijelog dana. Jedini izuzetak su bili penzioneri, koji su smeli da voze svoje bicikle 2 sata rano ujutru. Oni su ipak bili najugroženiji. Narod je nagrnuo u markete po toalet papir, brašno, ulje, jer ipak je predratno stanje. Krajem maja meseca, neposredno pre izbora, broj saobraćajnih nesreća je počeo da opada. Do izbora gotovo da smo se rešili ove teške zaraze. Već juna meseca, nakon što su izbori prošli, broj zaraženih je počeo da raste. Ponovo se suočavamo sa najvećim neprijateljem, za kojeg smo mislili da se nikada neće vratiti. Razlog povratka epidemije u našu zemlju do dan danas nije poznat. Narod je izgubio veru u sistem, ljudi su zbunjeni, neki preplašeni, uopšte ne koriste svoje prevozno sredstvo, dok drugi čak više nego što su do sada vozili. Deo građana ubeđen je da je u pitanju teorija zavere. Smatraju da su se svetska udruženja automehaničara dogovorili da nametnu ovaj virus kako bi profitirali zajedno sa proizvođačima automobila. Šta je istina ne znamo, brojke su danas zastrašujuće. Ljudi voze punim gasom, udaraju jedni druge, mere se ne poštuju, vozi ko kako hoće. Zdravstveni sistem je pred pucanjem, dok automehaničari, električari, limari kupuju vile, organizuju privatne žurke, provode se. Trenutno je u našoj zemlji radno vreme do 17 časova. Vikendom ništa ne radi osim prehrane i apoteka, kako ljudi ne bi koristili prevozna sredstva u želji da posete omiljeni butik, kafić ili nekoga od prijatelja ili familije. Krizni štab je objavio da su u toku pregovori o uvođenju novih mera o suzbijanju saobraćajnih nesreća, a mi smo tu da vas obaveštavamo o novostima. Ostanite kod kuće, nemojte voziti svoj automobil, ne viđajte se ni sa kim, pratite naš kanal gde ćemo iznositi najnovije informacije. Za GSI TV, Đovani Falković.